baci pa ću... I ti tvoj čet. Ja sam ga do toga... Pero je postakani. Još je postakani tu da vidim krdo, to je on povod. Još jedan. Idem. Pero on do drugog naroda, do krda, još puca. Mentore. Svoje paške mate. Jedna je došla. Ali to njega ostavi da kuga. To je moj, pa sam ga ja... Jeste iskuhali glavu, kljuva? Da, nisam mjerila. Nisi ja. Ne. Jesu lipe? Ja sam u Lijesku pogodu. Pa lipe su. Okej. A njemu je žao. Babo nije muka. Nije muka, da. Vidim što. Nije muka, da. Pošto tu i tele. I opet nisi. Božić i Dijani, majke prirode podare na divljači. Onda ćemo početi s našom trubom i skidanje. Možda ima mati, ali to je na njegu dom. Toliko časa dužnost mora ti poput prije. Dobro, krvnik pripremi okrivljenika za izvršenje nedjela. Ovo je tako pušta. Tako će to staviti. Potom će se kada ti čoša. Kod neke u žepu. A nema vode, kako vode? Daj ga malo pepni, jel ima ga jeda. Čekaj, jel imamo doktora za pregled? Molim vas izaberete neko ko će pregledati. Ali prvo ti klekni pa ćemo mi vikati. Aj crni ga da nije gaće malo bele ove. Nema crno vino, nema. Prva. Da bude dobar prijatelj i kolega. Je to vruće ili su ladne te? Molim vas ponoviti. Da bude dobar prijatelj i kolega. Druga. Višli malo. Da bude dobar domoljub. Kako su to bilo? Dobro. Probaj ako ti se ne sviđa. Treća. Za lovačko društvo. Za svu odstreljenu divljač do sada i u buduće. I naravno peta da bude dobar lovac. Ajoj, mili veli! Daj mu pomozi da se digne. Nije to niš. Koji misli da nije malo, nek proba. Uzmi pušku. Sad mu razvladi guzicu. Sad smo naravno ja svečano izjavljujem da ću biti dobar lovac i dobar kolega, da neću biti objestan i lakouman, u odnosu na divljač, upotrebljavat ću samo ispravno oružje i municiju, pucat ću na dozvoljenu udaljenost, gađat ću samo jedno grlo, koje sam jasno razabrao. I neću nastavljati sa lovom dok ne pronađem ranjenu divljač. Tako mi moje lovačke časti i ove puške. Podigni pušku i poljubi ju i to ti je to. Bravo!